Miroslav Lajčak je u Beogradu. Posle sastanka Lajčak na Twitteru kaže pričali smo o energetici i tablicama. Pre sastanka rečeno je samo da 2024. nije pominjena kao rok za dogovor sa Prištinom. Vremena je manje, tvrdi Vučić. I dok europarlamentarci ponavljaju da rat nije vreme za dvosmislenost i da se očekuje uvođenje sankcija, Vučić ponavlja, nastavit ćemo ovako dokle budemo mogli. Kad ne budemo mogli, pitaćemo i reći ćemo narodu. Jelena Kikić pitala je građane, znaju li šta se uopšte traži i šta piše u izveštaju Evropske komisije koji su danas javno čitali oni koji znaju koliko smo van evropskog puta i kažu situacija je lošija nego pre 10 godina kada je Srbija dobila status kandidata. Ulični buvljak u sred grada za jedne je ruglo i sramota, za druge odraz vremena, izvor prihoda ili unikatne robe. Sve zavisi od ugla iz kog se gleda. I u politici perspektiva sve češće postaje važnija od poruke, naročito kad je Evropska unija tema. Izveštaj Evropske komisije, da li ste upućeni u to šta u njemu piše? Jel vas interesuje to? Naravno da me interesuje, ali nisam obavešten, nemam vremena da pratim to tako profesionalno, ali voleo bih da znam šta pričaju o nama i šta misle o nama i šta nam misle. A šta ako ono što oni misle i pišu se ne slaže sa onim u što vi verujete? Pa zato što to neće da bude prvi put da nam nešto kažu, ali nisu ispunili. Važno je da traže od nas ono što su oni zacrtali. Evropska unija, to samo možda da se ucenjuju da damo Kosovo i ništa više. Treba mi sve. A što mislite da je ucena, a ne da... Ucena, zato što smo mi mala zemlja, pa mogu da radi sama ko što hoće. Mi smo kao one male ribe, a ona velika ajkula na moru. Slika o Evropskoj uniji koju imaju građani sve ređe se poklapa sa onim što 27 zemalja članica čine za zemlju koja je status kandidata dobila još pre 10 godina. Evropska unija je u potpunosti angažovana i posvećena u davanju podrške reformskoj agendi Srbije, modernizaciji njene privrede, njenoj bezbednosti i prosperitetu zemlje i građana Srbije. Evropska unija ostaje glavni trgovinski partner Srbije, njen najveći donator i njen najveći investitor. Upravo objavljeni izveštaj Evropske komisije još jedan je pokazatelj kako isti dokument može na različite načine da se čita. Čim je prešao u ruke predsjednika, ocena koliko je Srbija napredovala pala je u drugi plan. Sve je zasenilo poglavlje posvećeno spoljnoj, bezbednosnoj i odbrambenoj politici, odnosno loša ocena zbog neuvođenja sankcija Rusiji. Kada predsjednik izađe i kaže sve je okej, ovo nam je ocena zbog backslidinga u poglavlju 31, onda nekako dobijamo utisak da baš nas i ne voli ta Evropska unija ako nam je sve okej, a samo negde se nešto malo ne slažemo pa i dalje ne napredujemo. Tako da to da nam je super u svim poglavljima, da zapravo samo zbog ovoga što se ne usaglašavamo u spoljnoj politici sa Evropskom unijom je zapravo jedna farsa i jedno zavaravanje javnosti. Zato je posebno važno da govorimo o tome šta je u izveštaju. Mi iz godine u godinu pomalo se menjaju pitanja, malo se menjaju ocene, ali u suštini mi iz godine u godinu kao civilno društvo ukazujemo na iste probleme koji se ne rešavaju, naime i to nije samo naš utisak. Ako gledamo izveštaje Evropske komisije, vidimo da ako gledamo ocenu spremnosti na članstvo, tu već 2 godine, znači nema nikakvog napretka. Pitanje zašto nema napretka u javnosti sve češće zamenjuje pitanje ko uopšte čita izveštaj Evropske komisije. Oni koji čitaju s razumevanjem pažnju posvećuju svim, a ne samo nekim poglavljima. Od slobode kretanja, funkcionisanja institucija, do vladavine prava, preko borbe protiv organizovanog kriminala, do dijaloga s Kosovom. Stručnjaci za evrointegracije upozoravaju i da je pripremljenost Srbije da postane deo Evropske unije već 6 godina na istom nivou. Procesu evropske integracije je potrebna demokratska stabilnost, dakle potrebne su demokratske institucije, jedna od tih institucija je institucija izbora, dakle da kada imate jasno definisane rokove u kojima se izbori redovno održavaju, onda je mnogo jednostavnije i administraciji i stručnjacima i civilnom društvu da prate ovaj proces, da ukazuju na određene nedostatke i da aktivno učestvuju u njemu. Mi, nažalost, u poslednjih 6 meseci od raspisivanja izbora, nemamo funkcionalni parlament koji bi mogao da usvaja nekakve reformske zakone koji su od suštinskog značaja za napredovanje Srbije. I vladine i nevladine kancelarije zadužene za evropski put Srbije nekada su ulagale ozbiljan trud i rad da jezik evropske birokratije prevedu na onaj koji narod razume. Nevladin sektor još uvek se čuje, onaj državni i ne baš. Nažalost, u poslednjih nekoliko godina prosto se odustalo od takve prakse, a imamo i sve veći
veći otpor, ne samo od strane pojedinih medija, nego i predstavnika vlasti koji prosto imaju te negativne izjave o Evropskoj uniji koje postaju sve češće i češće. Mislim da je samo jedino politička volja znači onih elita na vlasti može da promeni situaciju. Bez obzira na slab izveštaj, podrška iz Brisela uoči zime neće izostati, bar kad su energija i povezanost električnih i gasnih mreža u pitanju. Kriza bez presedana zahteva akciju bez presedana i mi ćemo biti uz naše partnere sa Zapadnog Balkana, poručio je Evropski komesar za susedsku politiku i proširenje. Jelena Kikić, Televizija Nova.